Saniranju štete nakon dve razorne oluje koje su pogodile Novi Sad učestvovalo je i javno komunalno preduzeće Parking Service, a kako navode iz ovog preduzeća već prvog dana su formirali grupe i krenuli sa sprovođenjem akcije saniranja štete i račišćavanja parking prostora. Mi smo napravili neki plan po kojem smo išli, međutim ti prioriteti ti se nameću u toku dana, u toku samog rada, pa se sjećam da smo izvlačili neke automobile osoba sa invaliditetom gde je palo drvo. To nam je u tom momentu bio prioritet, da bi onda otišli u neke druge ulice, sklanjali granje, to ide. To se možda ovako čini jednostavno, ali je veoma komplikovano i sporo, jer morate da isečete sve to granje, da ga negde spremite, da izvučete, da oslobodite taj prostor kako bi ljudi mogli da stanu i da bezbedno pre svega stanu na parking mesto. Radnici javno-komunalnog preduzeća Parking Servis i danas su na terenu, a koliko vozila je oštećeno u ove dve oluje za sada podataka nema. Kako Jeknić navodi, i samo preduzeće je pretrpelo nešto štete. Bilo je negde i na parkinzima gde su pod napretom i oni koji nisu pod napretom, nije oluja birala zonu, ni koji je deo grada, ali bilo je nekih oštećenja, ne velikih i na svu sreću bez nekih žrtava. Kako Jeknić dodaje, ovih dana prioritet im svakako nije bila naplata parkiranja. Nemamo mi ljude koji rade, skanuju drveće kad je oluja, a kad nego ti isti ljudi, dakle kontrolori, ljudi koji, pauk služba, svi su bili negde u službi toga da što pre sklonimo i obezbedimo bezbedna parking mesta. Tako da se to radilo u svim zonama, čak i na parkiralištima koja nisu pod napetom, što je već u poslednje vreme postala negde naša osobina da isređujemo i renoviramo, rekonstruišemo parkirališta koja nisu u zoni napate. Što se tiče štete koju su vlasnici oštećenih vozila pretrpeli u toku oluje, Jeknić navodi da oni kao javno-komunalno preduzeće nemaju nikakvu obavezu da istu vozačima nadoknade i dodao da za to postoje osiguravajuće društva.